Disneyland, mesto gde magija postaje stvarnost. Mislim da 99% vas zna nešto o Disneylandu, pa ne moram previše da objašnjavam. Ono, osjećaj kao da uzeš u drugi svet, u svet zabave i trošenja para. Da, trošenja para. Iako nikada nismo bili u Disneylandu i jedva smo čekali da probamo sve, hteli smo da vidimo koliko će nas ovo iskustvo koštati. I najbitnije, da li je vrijedno toga. Prva stvar, karta je od 80 eura po lobanji, ali hajde se vratimo na sam početak. Nas najavili se 7 kišu, tako da mikrofon ostaje, jer on nije vodotporan. Kamera možda izdrži, a mikrofon ne može, tako da ako zvuk bude mi malo čudniji, ok. Shit. Već pada kiša. Oooo, kako li divan dan. Da li postoji bolji dan za Disneyland? Uopšte nismo 3 nedelje ranije uplatili kartu. Prvi pogled na Disneyland, dobra, nema puno ljudi, pošto je kiša i utorak je i trebaš da budeš vakcinisan da bi ušao. U životu nisam bio ovako sretan na kiši, brate. Znači, ja čekam da gledam guc kako vrišti, brate. O, Danja! What the freak? Brate, brutalno je po kiši. Ali dobro, brate! Ja ne mene da smo mi juče izgorali na suncu, da danas ovoliko pada kiša. Dario kupuje kabanicu, to su prve pare koje smo potrošili u Disneylandu. 11 evra. 11 evra. Coca-Cola košta 4 evra, 3,80. Oh my god, to je 500 dinara, ona. Da, ta mala kola. 500 dinara, ljudi. 500 dinara. Da li znate šta nije 500 dinara? Šta je tačnije 0 dinara? World of Tanks. Da, ljudi, World of Tanks je potpuno besplatna igrica sa epskim bitkama tankova. Na raspolaganju imate mnoštvo tankova, čak 550. U World of Tanksu možete pronaći realistične i masivne bitke, prelepe mape i istorijsku tačnost. Skupite svoju ekipu, osmislite plan i uništite neprijatelje. Kao što rekoh, igra je potpuno besplatna. Podržite mene i Gocu i skinite World of Tanks putem linka u opisu i na sve to dobijate ogroman paket. Britanski Premium Tank Excelsior, 250.000 kredita, 7 dana premium akaunta, 3 premium zastrašiće tenka koje možete koristiti za čak 10 borbi. Zapamtite da promo paket važi samo za ljude koji se prvi put registruju. Hvala World of Tanksu, a mi hajde da nastavimo dalje. Respekt za Disney, svi kisnu zajedno. Renovira se zamak. Ali ja nisam skontao gde su vožnje, brate, to su neki restorani. Ne znam ja gde su vožnje, naćemo ih negde. Jako je lepo, brate, jako je lepo. I ne, možda ne smeta kiša ništa. Kako je lepo, brate. Izgleda bolesno, brate. Za ponedelj ili kosta su dva ovako u dvorištu, jednog dana ne želim imam dvorište. Eno ih tamo iza su piratska riba, ajmo. Ajmo na pirate. Koliki je red za ulazak, ne verujem, bret. Čekaš u redu i doživljaš ono doživlje, bret. Brate, Gucu, koliki je red, bret, šta je ovo? Barati, pirati, skret, ako će nešto biti bolje od ovoga, ja neću moći da verujem, bret. Konačno mogu da kažem, napravili se ovo po Jack Sparrowu, zašto actually jesu napravili, bret. Oh shit, penjemo se gore. A sam se usro! Gle, kjera, gocom. Kjera! Velik diže uvo, brate. Ovo je dobro, je bitka je, brate. Gde je Captain Jack Sparrow, bro? Nismo njega videli. Nije to. O, evo ga! Pirat je peko prasicija. A ovo ne deluje dobro, goco. Ovako nisam odušila ni sa onim Eiffel tornjem. Stigli smo sad na Petra Pana, tu je onako malo duži red. Brate, letimo, šta se dešava? Oh shit, bro! Znate, kao smo dron, bre. Osjeća se kao da sanjam, brate, ali kao da su snovi, brate. Oh shit, bro. Voce, totalno će biti sve okej. Nemoj se nerviraš. Sve je okej, bre. Oh shit!
se! Idemo! Bonzo! Bonzo! Ja ovo nisam očekivao! Aj, jao, brate! Ja nešto veram, idem na ovo ponovo. Jako bih strašno sam izgubila glas. Jako ne mogu da ti govorim Dario kad si nešto ne čujem. Na mraku sam se ovako trudila, ako se zbijem uz tebe, da se bojaš nešto udariti u glavu, one kamenje. Da, malo opušteno je bilo, ja sam iskulirao malo. 7-9-6-7, zapamti drugi. E si snimio tamo? Nisam, nema veze. Došao mi da kupimo sliku s vožnje. Skinuli smo maske na vožnji, ovo je na otvorenom realno. Ne može da mi proda sliku, zašto nijemo masku? Ono što s maskom se ni ne vidiš. Pa ne vidiš se, da. Platiš sliku 20 evra da bi imao masku na njoj. Bukvalno. Čak i čekanje je lijepo, brat. Čovječ, Indiana Jones popisao veš. Kako vrište ono po onom breću, brat. Neka ono fan kao, aaa, po onom breću, brat. Uuu, bože, šta je ovo? Jebot? September, kiša i utorak i brdo ljudima, ja ne znam kako ovo moguće. Zamislite ono august i bude lep dan i vikend. Ne možeš da prođeš onda bre. Weird. I još pandemija. Da, da. Voda je 3,30 evra voda. Dobra voda, daj i meni jednu. Moram reći da je osoblje jako fino. Na sljedeću vožnju koju idemo, Indiana Jones je ništa za ovo. To se dobro, rekao sam će ići sve. Idemo da se oduzmemo ko konji sada. Pogledajte ovo. Vidite ovo? Tu se ispaljamo. Tu ću meni goća da se katapultiramo. Znači, knap je za visoke ljude. Mene su ramena nabijena, znaš kako? Dobar, sad ću se opustiti, više neće biti na ovoj Big Thrills. Ovo je bilo beljivo najluđe, nismo smjeli da držimo kameru. Goca vrišti, vrišti, samo imam ne vrišti. Jer ko su ne svesti? Bilo mi muka, ja spustao maskru, ako fuck this shit, ono moram da dišem. Kako se čekala se završi? Ja bi ovdje se nikad nije završila. Znaš kako se bilo sreće kad se ovdje kraj. Slike su, jedna slika je 2000 dinara, tri slike i digitalno to ti je 5000. Može biti još jedna ekstremna vožnja, ali ti biraš, može. Slavlje je ekstremnija od ovoga, brad. Ok.
mislim da izlačim tako. Aha. Šta? Oca šoferira žešće. Pa zato što ne znam, Dariju. Ne znam. Jel ti skrećeš ili ne skrećeš? Ja skrećem, ali... Nijem tako lagano, evo probaj ti. Ali je čudno, mada ovo nema veze s vezom. Hyperspeed! Očim šta sam rekao, ovo isto kao Slavija. Znači koja je gužu sa autima, nemoj da verujem. Buzz Lightyear. Kako mu se lice pomera? Znam kako. Projektor, ali iznutra. Imaš pištolj? Imamo spor, brate. O, ajmo. Bitno je učestvovati, ljubav. Sunce izašlo, znači ne pada kiša. Ovaj dan je sve bolji i bolji. Fun fact, pošto ja i ti oboje volimo da jedemo slano, znaš da ste ove vožnje dobre da ti razbiju kamenje u bubregu. Ne, ozbiljan sam. It's a fact, bro. Tako da mi kad idemo na hyperdrive, koji ti ne želiš da ideš ponovo, nikad više u životu, ti u stvari razmišljaš o svom zdravlju. Jer ti stvarno misliš da se ne svestila? Ja mislim 100%. 100%, što je meni pala glava, što bi ja tako stavila glavu? Ne znam. Goca, daj, idem Disneyland. Ali ne mogu da im oprastim, što su zamak skockali. Kako je sad magično kad nema kiše, brate. Da, brate, baš je lepo, gledaj ovo. Koliko košta? 15.000 evra. 15.000 evra. Imaš i za 350 evra, nije tako strašno. Sunce ti kalajseno. Oh my god! Pogledaj moj stomak. Znači, brate. A mogu da dišem ponovo. Da, Alisa u zemlji čuda? Da. Oh shit bro. Labirint je ludnica brate, ono. Baš možeš biti smotan da se izgubiš. Evo govori narkoman. Uvijek mi imam tripu, kad sam bio klijent, kad sam gledao crta, nemam jako tripa uvijek. Nek šta je nek narkoman? Vid brata. Vid mrda mu se noga. Šta smo mi sve propustili brate? Surtout, ne les laissez pas filer! Ok, sad smo se izgubili. Sad smo se izgubili već. Dobro, ja već crko, brad. Ja već sad bio pozvan, ok, živimo u labirintu. Bro, Goco, ovo je već bila. Bro, da je izlaz, brad. Ja ću proći kroz ovo grmlje. Ne mogu više, brate. Govcu, molim te! Ma mrš bre, gde je izlaz? Bole me noge, ne mogu što šetam, brad. U životu neću mi naći izlaz. Okej, našli smo izlaz. Ptica mi se popišala na rugu. Fuj! A to je sreća kad se ptica posera. Pa jako smo sretni. Slado je 4 evra, a slaš ti je 6 evra. Ja volim slaš. Slaš. Pogodi koliko košta. 700 dinara. Nemoj da... Ja razumem da ubijamo kornjače s ovim plastičnim, ali... Bro, gledaj, šuplje. Brain freeze. Nećemo da vam propadne 700 dinara. Ne dam. Uvijek će se naći način. Sad da naglasim da ovo bila Gocina ideja. Ajmo u strašnu kuću. Plafon se pomera. O, kako su i hologrami, lako realni, brate. Top of the morning, top of the morning, top of the morning. Znači, ima jedno 50 prodavnica u cijelom Disneylandu i gotovo da je nemoguće da nađeš nešto s tebi ne sviđa. Možeš bar jedno stvar da nađeš. Svakim časa su radili, bukvalno da ono ljudi dođu i potroše pare, brate. Sve može se prodati.
Znači, ovdje mogu doći lagano potrošiti 5000 evra. Lagano, brate. Izvini. Ti se uzmeš mjesto za mene. Mene isto boli, izvini. Ne mogu, nismo tajeli ovdje doći. O, možda se diže? Da, ja sam to digla. Ovo će biti najduže što će mi čekat na Božić, 40 minuta. 40, nešto sam izletila. Nisu lagali za 40 minuta. Ne se! Fajnim nije! Wow, ovo je najluđe do sada! Ja sam rekao Goci, kad god ide neka ludački deo oko dvožnje, samo se dereš i manje ćete bolet stomak. Ja sam ne vidjela. Ali ja sam ovako, ja sam ovako. Da, da, ne mogu ja da skičim kao ti, ali to je najsmiješniji deo što se Goca dere sa mnoj preživala, neka ono wuuu. Duša me boli koliko si smeo, znači tako je dobro bilo. Aj, sa lagano, a? Sa deraca. Opa! A, umrate. Dario ide bez mene na vožu. Zato što ja ne smem da idem na ovo. Volim rollercoaster, stvarno ga volim ja. Novo, volim rollercoaster, stvarno ga volim ja, novo na taj roller coaster, ja idem sam, ona je metar 62, na taj roller coaster, ja idem sam. Ubedljivo najgore. Ja sam moram pogledam snimat. Jedan trenutku sam malo se izgubio. Stvarno? Da, ajde pogledam snimat. Ajde. Oh my god, kako nije, ali smijete se. Užas, brate. Užas. What the freak? No pictures. Znači, do vrha smo išli skroz. Inače, mrzim liftove u našoj zgradi. Znači, mrzim kad lift ide i onda stane na tako. Neko se ti bude gada. Da. Uraz ovaj. Inače, zabranjeno bilo snimanje unutra pa nisam snimao. Uvotim se za sedište jednom rukom, drugom nešto kod tebe kao. Držim se, znaš, kad padam do onda se nogima sve što je jako neprijatno. I kod jednom mrak krećem da padam. Ostim da ne osetim kameru. I ja otvorim oči. Crno. I samo imam on neki bljesak horor tako što je bio. Me kamera ovako stoji. Zajedno pada samo. I ja sam kod jednom uvotio kameru ovako. Neću, zavisno samo što ono odat ću kameru odat. Da, tamo zavis. Rastane su tri lepe. Špala bi negdje. Znači, spalo nekom na glavu, ubijem čovjeka. Da, da, da. Kupili smo jeci, neki ugras, 26 evra. Jastog, da. I Saki sam kupio privezak neki, bio je 7 evra. Što tiče hrane, 0 dinara. Ne, nemoj jesti, yes. Pola 8, brati, još pola sata i zatvara sve. Da. Mada već, pola sve već bilo zatvoreno, do pola. Uff. Znači, noge me otkidaju, nema energije da snijem, to je fora. Sam da ubacim, smo kupili još šolju i još neki magnet. Još 26 eura. Evo ćemo posao u klipu, ćemo da saberemo koliko smo potrošili na kraju sve. Znači, 10 sati na nogama, raspad sistema. I ovako je dugačak klipa, neću da vas dajem. Disneyland je vrh, realna karta je 80 eura i vrijedi 100%. Sa njom možete da idete na sve vožnje. Morate ovo bar jednom doživjeti. Stekli ste utiske koliko šta košta, mi smo se štedili, a pukli smo skoro 230 eura. Solidno smo potrošili parom, ali na World of Tanksu nismo potrošili ništa para. Jer je World of Tanks potpuno besplatna igrica koju možete skinuti putem linka u opisu videa. Podržite naš kanal, gejmujte i uživajte. Ćao!